Ljudi, jel snimamo, alo? Jel snimamo? Nemo, nije loš gas. Alo, zadnji slišim Davidu. Predzadnji, predzadnji. Predzadnji Davidu. Tebe te snimam, pa ti meni. Ajde, nemoj, evo snimam sve. Gledajte kako. Snimam sve, alo. Dođi da te... Evo šta, ajde. Posle ide gumeni. Snimanje pojednjave uživo, bre. Na crveno-bele, ajde. Balkan pojem, bre. Trnilo, čekaj, bovice da tajanimo. Idemo snimanje prlića na Crnogorskom primorju. U glavnoj ulozi David Damjanović. Ko će, ajde, ajde. Ajmo, Davide. Ajde. Neću. Ja ću da ti vratim kao što ću prvi. Ako mi ćeš prvi. Neće šta bi. Če vidim generala proba sad. Ali osam jedan... Ajmo. A ja ću ode zbog lomu. Pas. Naziv videa. Meni, pa nemoj da snimaš ne... Naziv videa gangbang. Čenović. Tuć, muć, mudlovane, blovinje. Sosu. Ajde, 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 blago čiči me. Ajmo, trk. Kako ga prima, brate, ko se narina je. Kako ga se narina. Ubodi se mu u leđu, Daviću. Neću, ajde. Ajde, budi me. Jalo, znači kad sam srtio Katić, to moraš da se... Zaroni jednom, Davide. Kako su ja jako da... Zaroni, Davide. Pazi! Ćao, ćao. Stepi, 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 stepi. A gumeni? Ajmo zarunimo jednu, čekaj, da zarunimo. Ajmo zarunimo. Lomba! Neki treba gusti dolce i geban. Gebana. I gebana. Dajde, ima se suvo. Ajmo, krci, Davida. Imam, nema. Kako imam poljeničarski glas, ona je. Najti, brada, guć. Gumeni, gumeni su. Alo, sine. Gumeni. Moći malo. Ja, ajde. Da, ja ću. On pa on nije. A ja te kako ću da snimaš da ću ti do te karo, ću ti. Na meni ti nije trtio, jesu. E, da snimamo sponzor. Glavni sponzor, Boka Štand. Opa, joj. Jao. E, idemo jednu, je. Davide. Ne, čekaj, da se vidi pozdrav. Ajmo zvojte, ajmo zvojte pozdrav. Pa, pa, joj, dođi dedi na taj. Ajmo pozdrav. 3, 4, 7, dođi, gledaj. Ne, promaši. Samo ti jebe, ne znam. A ja ću. Ja ću da dađu. Ajde, bolje. Pusti. Dođi, dođi. Ajde. Dođi, predstavljaj. Obavi svoj dođi.
Ste mi mutili, jebote. Bacite za tebi, ili da imamo posao. A gdje ćete vi? Ajde, uvijekte. Kimba, prvi. Najcipra da guči. Ajde, tebi, dole. Ima lepši guzi. Ča, ča. Ko je stavio? Je to je to? Ne, gotovo pak. Nisam ja, alo. Branko, Branko sam. Čelo mi nije. Tebe guzi. Ajde tamo. Ajde, Raša nisam. Pokaži drugu sobu tamo. Drugari, ajmo maši. Ti, maši. Triš. Prišao je te trte, prišao. Šta ti se deguže? Ne u ruku, idiote, retardiraj. Gumeni si oduzio. Davide, molim te me slike dok budem ten. Vaš. Ne, dosta ja ću mogu. Molim te. Gajte, pa ne, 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 ne,